život kao izuzetna avantura. Nakon korišćenja dara mudrosti, da biste vidjeli šta vam se suprotstavlja i šta vas poziva, možete da upotrebite radost čuda. Ova formula glasi: sve stvari su ispunjene čudom, jer čudo je priroda Boga, esencija božanskog i vaše prirodno stanje postojanja. Uđite u čudo koje ste vi i s tog mesta zamislite svoju budućnost, svoj život i svoju kolektivnu realnost kao najgradiozniju verziju najveće vizije koju ste ikada imali u vezi sa tim ko ste. U toj viziji vi širite čudo kroz svet i ostvarujete svrhu svog postojanja zbog koje ste došli u svet. Radost čuda daje vam imaginaciju, omogućavajući vam da uzmete sve što ste sebi privukli energijom privlačenja i kroz zakon suprotnosti i dopuštajući vam da proizvedete svoje iskustvo na sve one različite kreativne načine koje bogata imaginacija može da smisli. Život postaje izuzetna avantura kada koristite energiju privlačenja, zakon suprotnosti, dar mudrosti i radost čuda da biste kao magnetom privukli, a zatim stavili u odgovarajući kontekst, razlučili i selektovali ono što želite da iskusite ovdje i sada. Vaš život na zemlji koji se kreira u sadašnjem trenutku predstavlja rezultat toga. Ako vam se ne dopada neki deo onoga što ste kreirali individualno ili kolektivno, možete da ponovo kreirate kao narednu, najgrandiozniju verziju najveće vizije koju ste ikada imali o tome ko ste. Što je veća ta kreacija, tim više moći će biti potrebno da se ona modifikuje. Naprimjer, ako govorimo o tome da ste gladni, vi možete da modifikujete tu kreaciju relativno lako. Ako govorimo o tome da u svijetu vlada glad, bit će potrebno mnogo više moći da biste promijenili tu kreaciju, odnosno da biste ponovo kreirali iz početka. To je nešto što većina ljudi do sada nije bila spremna da učini. I tu, kao i druge nekorisne okolnosti koje postoje u svijetu, kreiralo je cijelo čovečanstvo i oni i dalje postoje, ne zato što ne mogu da se promijene, već zato što do sada nije postojala kolektivna volja da se to učini. Kada ima volje, nađe se i način. Bilo da u kolektivnom životu čovečanstva ili vašem sobstvenom individualnom životu prevladaju neke negativne okolnosti, ne treba da se osjećate obeshrabreno. Nemojte da brinete. Imate večnost. Nakon što ste prizvali radost čuda i dozvolili sebi da izrazite život onako kako ste to učinili, možda će vam biti korisno da posmatrate i poštujete prisustvo ciklusa. Peti veliki princip života glasi: sav život se odvija u ciklusima. U univerzumu ne postoji prava linija. Sve se na kraju savija ka unutra, ka sebi. Ta linija može da bude trilionima kilometra dugačka ili nezamislivo duža, ali se na kraju susreće sama sa sobom. To kretanje energije i mase stvara iskustvo onoga što biste vi nazvali beskonačnost. To znači da vi imate večnost da iskusite ono što želite da iskusite od onoga ko ste, kako individualno, tako i kolektivno. Sve u životu se kreće u kovitlacu. Život je ciklus bez početka i bez kraja. Sve postoji kao što je bilo na početku, kao što je sada i kao što će biti uvek. I to je svet bez kraja. Prisustvo ciklusa daje vam dar večnosti. Da li to znači da nema nikakvog razloga da se išta preduzme u vezi sa okolnostima koje vladaju ovdje i sada? I da i ne. Ne postoji nikakav razlog ako ste zadovoljni načinom na koji doživljavate svoj život i život oko sebe. Ako život tačno odražava najvišu ideju koju imate o sebi. Međutim, ako sa druge strane niste zadovoljni i ako želite da koristite ovaj sadašnji život za svrhu za koju je on i namenjen, onda možete da izaberete
da promenite individualne i kolektivne okolnosti koje se javljaju u vašem životu. To zavisi od vas. Vi radite nešto veoma sveto i nešto veoma odvažno ovde tokom svog života na zemlji. Vi definišete sebe i onda ponovo kreirate sebe iz početka, u svakom sada. Svaki postupak je čin samodefinisanja. To uključuje to da se ništa ne radi. Želeo bih sada da se vratim na neke tvrdnje koje su nešto ranije ovde iznete, da ne bi bile zaboravljene pre nego što budu potpuno izražene. Rekao sam da su neki ljudi koji su koristili proces lične kreacije i zaključili da on nije efikasan, bili razočarani i obeshrabreni i da je razlog za to taj što oni nisu koristili privlačenje koje predstavlja gorivo za taj kreativni proces u svrhu zbog koje je on i osmišljen. Onda sam rekao da je ta svrha da se kreira srećan, spokojan, radostan život za svakoga čiji život dodirujete i za vas same. I to tim redom. Na kraju, rekao sam da će ove posljednje reči promeniti vaše shvatanje lične kreacije. Ovo je najvažniji aspekt lične kreacije i o njemu se do sada najmanje govorilo. Zbog toga što je o njemu bilo toliko malo govora, oni koji kritikuju ličnu kreaciju i korišćenje privlačenja bili su zadovoljni tvrdeći da to podstiče ponašanje koje je sebično i usmereno isključivo ka sebi, služenju sebi i veličanju sebe i da zbog toga ima malo veze sa božanskim. Svrha privlačenja jeste uzdizanje drugih, a ne sebe, proširenje drugih, a ne sebe, bogaćenje drugih, a ne sebe, jer činjeći to i sopstvo biva uzdignuto, prošireno, obogaćeno i doživljeno u najpotpunijoj meri. Mnogi današnji učitelji lične kreacije ne naglašavaju ovo fokusiranje na druge, ali i ono predstavlja suštinu učenja svih drevnih duhovnih učitelja. I to je razlog zašto se nekima čini da lična kreacija energije privlačenja nisu u skladu sa tradicionalnim religioznim učenjima. Postoje samo dva osnovna pitanja koje treba postaviti u životu. Prvo pitanje. Šta ja mogu da dam drugima? Drugo pitanje. Šta ja mogu da dam sebi? Važno je da nikada ne obranete redosled ovih pitanja. U redu je pitati se šta možete da date sebi. U stvari, to je sasvim u redu. Lična ambicija, lična sreća, lična ispunjenost i lični duhovni razvoj pokreću vaše želje, vaše žudnje i vaša dostignuća. Oni predstavljaju kamen temeljac evolucije. Potpuno je prirodno i opšte nije duhovno pogrešno težiti nekom određenom ishodu ili želeti neko određeno iskustvo na ličnom nivou, uključujući iskustvo bogatstva, slave i moći. To također spada u brojne darove života i zadovoljstva toga da se bude ljudsko biće i tu nema ničeg pogrešnog. Ipak proces kojim to ostvarujemo je važan. Očigledno je da postizanje tih stvari na račun nekog drugog nije nešto što pokazuje veliku duhovnu razvijenost. Ono što nije toliko očigledno jeste da postizanje ovih stvari dok se ignorišu drugi i njihove potrebe predstavlja najteži način da se u tome uspe. To je najteži put. To je deonica puta kojom se najsporije ide. Energija privlačenja uvek brže funkcioniše kad postavimo životu ova dva osnovna pitanja po njihovom odgovarajućem redosledu. Kada se pitanja postave tim redom, onda prvo pitanje uvek daje odgovor na drugo. Ovaj aspekt lične kreacije razmatran je na drugi, možda direktni način u seriji knjiga Razgovori sa Bogom. Ova informacija je zasnovana na tim knjigama. Kao što neki od vas možda već znaju, ja sam autor tih tekstova i oni su promenili moje celokupno shvatanje života i toga kako on funkcioniše. Oni sadrže misterioznu formulu. Oni sadrže neizgovorenu istinu. Na početku mojih razgovora sa Bogom očajnički sam želeo da saznam
Šta je potrebno da bi život funkcionisao? Zašto moj život mora da bude neprestana borba? U svojoj glavi sam vikao. Reci mi koje su pravila. Neka mi neko kaže koje su pravila. I ja ću igrati po pravilima, obećam. Samo mi dajte knjigu sa pravilima. U 9 izuzetnih knjiga dijaloga koje su usledile, Bog je uradio upravo to. Kao odgovor na moja gore navedena pitanja, Bog mi je rekao. Tvoj život ne mora da bude neprestana borba. Problem je jednostavan. Ti misliš da se tvoj život svodi na tebe, ali on se ne svodi na tebe. Ne svodi se, pitao sam. Ne, odgovorio je Bog. Pa, na šta se onda svodi moj život? Na svakoga u svetu.